Dobar dan, dobri ljudi. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić zapisi. Pa ovo će u nekoliko biti jedna, što bi se reklo, dopunjena emisija. Snimio sam ono juče i vidim po nekim reakcijama da postoji potreba za dopunom. Ona bi se otprilike mogla svesti na jedan razlog za tu dopunu, se može svesti na jedan komentar koji na ovom jučerašnjem videu sam pročitao, koji je napisao, pokušat ću da pročitam, Primordilian Frenso. Sad zamislite kako je to umetničko ime, koje je ovako jednu mudroliju napisao. Da li je moguće da ne vidiš da je onaj cirkus od sinoć dogovoren između žvalavog i šiptara? Mislim da bi to otprilike bio ta rečenica upitna, sukus onoga na što želim da se osvrnem. Gledao sam sinoć i onaj Infomuk, dva veoma, veoma šarmantna pijana novinara, biste svetsku i unutrašnju politiku. I njihova osnovna teza je ovo što sam vam pročitao. Ko voli da se malo zabavi, ja volim da gledam taj Infomuk. Meni to interesantno, ovako opušta. Ali dajte da malo budemo, što bi se reklo, trezveniji. I zato će ovo biti malo detaljnija emisija, da se pozabavimo sa tim jednim stavom da je ovde sve dogovoreno, da su ovo najobičnija foliranja koja treba da skrenu pažnju sa nekih drugih bitnijih stvari. Nažalost, u Srbiji se nagomilalo u poslednje decenije toliko bitnih stvari da tu čovek ne zna odakle bi sa tom metlom morao da krene, da čisti, ali tako nam je kako nam je. U svemu tome, kada čovek pokušava da se orijentiše, nije lako, ja to priznajem, nije lako pronaći ono što je bitnije od bitnoga. A lično mislim da je ovo što se dešavalo u nedelju na ponedeljak veoma bitno i da će nas u mnogome određivati. I isto tako da vam kažem, da ovaj naš Nepomjanik nije ni najmanje naivan. I drugo, imajte u vidu da je to čovek u stanju očaja, da pre svega on lično izvuče za sebe i svoju porodicu živu glavu i svega ovoga u što je uleteo. Mnogo je on toga nama kriv. Za ovih 10 godina vladavine, tog gaženja ustava, tog uništavanja sudstva, tog saučesništva, ako ništa drugo. Znam ja da on mnogi od tih procesa nije vodio, ali je bio saučesnik. To su zapadne obaveštene službe ovde radile sve. Našle gomilu idiota sa kojima mogu da vitlaju, pusto ih da se dobro nakradu. To je klasična šema. I uprljao se da prljaviji ne može biti, ali nije to sada poenta. To danas u ovom trenutku nije poenta. To pokušavam da vam nekako prenesem, da čovek mora da razdvoji bitnije od bitnoga. Ne živimo sami na ovome svetu. Sve ovo, sva ova igranka na globalnom nivou, direktno, brzinom svetlosti, reflektuje na nas ovde. Znate, nije u suštini ni lako izgraditi tu vrstu političkog nerva da to može čovek da funkcioniše u svemu tome.
Ja vam sve govorim potpuno otvoreno, potpuno iskreno. Potrebno je nekako obrazovanje, potrebno je ogromno iskustvo i potrebno je imati i talent. Na kraju krajeva. I tu isto da se ne zavaravamo. Kao što je neko talentovan da radi neku drugu stvar u životu, tako se mora i za ovu oblast imati talent. Ako želiš nešto da uradiš. No da ne dužim previše. Šta hoću da vam kažem? Ako pođemo od pretpostavke da je sve bila igra, nameštajka, hajde da prvo definišemo šta je onda bio cilj te igre. Ko je vodio igru i ko su učesnici? Pa onda možemo, na primjer, da kažemo da je ovo bila igra da se skrene pažnja javnosti prvo sa pada onog aviona, ono je nešto što je apsolutno, se vidi se da se gura po tepih. Svaka normalna vlast bi dala sve od sebe da to takav jedan događaj toliko osvetli da više otkloni bilo kakvu sumnju u to šta se desilo. Ovdje mi vidimo suprotan proces. To je jedna stvar, druga stvar je svakodnevna poskupljenja koja imamo. Gdje se isto tako apsolutno laže kako je tekuće finansijsko stanje ove zemlje i ovoga naroda. Kolika je platežna moć i kako ovaj narod živi. Osnovna masa naroda. Da li je to bio cilj? Da se zamaskira? U svoj ovoj globalnoj situaciji koja se dešava. Za mene je to veoma banalno. A i za ostvarenje takvog jednog cilja, ko su, na primjer, učesnici? Vlast Republike Srbije, Evropska unija, Amerikanci, američka vlada, ma šta to bilo sad u ovom trenutku? Tamo se već belodano vidi da se ne zna ko pije, ko kosi. I to je znači ekipa, ja ne vidim drugog faktora, koji je tako jednu nameštaljku je napravio. Drugo, daju nam i osnova za takvo razmišljanje time što, na primjer, te dozvole oko ulaska i izlaska na naš kosmet, sad na Jarinju i Brnjaku, to je odloženo za mjesec dana, na ovih par drugih prelaza to funkcioniš. I sad, šta će običan čovjek reći, foliranje? Da li tu postoji još neka strana koja u svemu ovome učestvuje? Dobili smo jednu bujicu reakcije iz Rusije. Ako uzmemo u obzir da su svi ovi prethodni, znači uključujući srpska vlast i kolektivni zapad, ma šta to opet bilo, tako zezaju se, što bi se reklo, sa nama, da li su Rusi neozbiljna strana? Rusi nisu neozbiljna strana. To je ono što možemo u kontinuitetu da vidimo. Od dolaska Putina na vlast do danas. 22 godine. Niti se zaleću, niti pričaju gluposti. Saopštavaju svoje stavove po svim mogućim pitanjima koje se u političkom životu nalaze. Nekad, jer to politika dozvoljava, će neku vest, neki događaj da eksponiraju više, a neki drugi će da malo utuše. To je politika. Ali neće slagati. I sad hoću zaista da ponovim i da malo dopunim te ruske reakcije, da bih vam na kraju
neki svoj zaključak iz svega toga iznao. Prvo se oglasilo Ministarstvo inostranih poslova Rusije svojim saopštenjem oko odluke tih prištinskih institucija. Ova odluka ima za cilj da se istisnu srpske institucije sa Kosova koje obezbeđuju zaštitu prava srpskog stanovništva od samovolje prištinskih ekstremista na čelu sa premijerom Aljbinom Kurtijem. Jedan stav. Sljedeći. Lideri kosovskih Albanaca znaju da Srbi neće ostati ravnodušni kada je reč o direktnom napadu na njihove slobode i namjerno idu na eskalaciju situacije kako bi pokrenuli vojni scenario. Naravno, na meti oštrih napada nalazi se i Beograd koji Zapad želi dodatno da neutrališe albanskim rukama. Pa jel vama Rusi liče na idiot? Ja ne vidim ovdje da su pomenute nekakve cene ili neki pad aviona ili tako neke stvari. Ajmo dalje. Oglašava se Pesko, portparol Kremlja. Moskva podržava Srbiju u situaciji oko nepriznatog Kosova. Zahtevi vlasti regiona Srbima koji žive na severu su neosnovani. Apsolutno podržavamo Srbiju. Bliski smo sa kosovskim Srbima. Smatramo da su ovi zahtevi apsolutno nerazumni zahtevi. Jedino što na što se oni u svojoj reakciji i Peskov fokusira su zahtjevi Šiptara. Ajmo dalje. Predsjednik Državne dume Rusije Vjačeslav Volodin za sukob na granici Srbije i Kosova kriv je Vašington. Cilj je očigledan, oslabiti pojedine zemlje koje sebi dozvoljavaju da izraze nezavisan stav. Nećemo da uvedemo sankcije Rusiji. Da li se ovdje pominju cene na pijaci u Beogradu? Ajmo dalje. Ruski senator, zamjenik predsjednika Odbora za međunarodna pitanja Saveta Federacije Rusije Vladimir Džabarov. Znači, kad se malo spusti nivo, onda se bude još eksplicitniji. To se tako radi u diplomatiji. Mogli bismo da pomognemo Srbima čak i ako bude potrebe za isporukom nekog naoružanja ako nam se obrate. E, tu sad već dolazimo do te tačkice koja mene lično najviše interesuje. Smatram i nadam se da će zemlja, misli na Rusiju, podržati ako naše rukovodstvo odluči da pruži svu moguću pomoć Srbiji. Kažem, malo je niži nivo, pa je eksplicitniji. Ruski ambasador daje intervju kanalu Rusija 24. Vučić je izneo svoje stavove, izrazio spremnost da pregovara, kao i da se sastane sa predstavnicima Prištine kako bi se situacija rešila. To je jedna strana. Druga strana se ogleda u oštrini koju je ispoljio, istakavši da on kao lider Srbije neće dopustiti da se ponove događaje iz 2004.
Ako bude krvoprolića, Srbija će adekvatno odgovoriti, odbraniti se i pobediti. Ali on se istovremeno pokazao kao zastupnik pregovora, a ne vojnog rešenja. Da li vi mislite da će on svojoj javnosti, znači nije dao intervju nama, nego Rusima, pričati gluposti? To što i on zna ko je Vučić i šta je, uopšte ne znači da ono što oni žele da izvuku kao poentu neće podržati. To je da Vučić nešto hrabra, šta li, kako li ono reče. Oštar. Vučić je oštar, možete misliti. Nema veze. Treba znati tumačiti. Ako Rusima odgovara da on bude oštar, on se pokazao kao oštar, pa naravno da će sada to eksponirati do kraja. Zašto? Pa njima je u interesu. A zašto im je sve to u interesu? Zato što Rusija je imperija. To ima jedan dug prema ovom narodu ovde koji je 10 godina krvario i omogućio istorijsko vreme toj Rusiji da stane na noge i da sada krene u konačni obračun sa zlom. Imperija i svog samopoštovanja neće dozvoliti da ona ima bilo kakav dug prema bilo kome na ovome svetu. I sva sila ruskog besa će se sručiti na ovo područje ovde, ko bude dlaku sa glave Srbima hteo da skine. I to je poenta priče. I to je poenta toga zašto je američki ambasador povukao ručnu. Da li je naša vojska krenula te noći nekuda? Pa nikuda, sede u kasarni. Nije ni bitno. Šta je Vučić radio u generalštabu? Potišao da razgovara sa komandantima KFOR-a, a ne sa načelnikom generalštaba, sa onim čovekom. Šta ima da pričaš? Ja sam se onako u zezanju tu, kad sam telefonirao sa prijateljima, rekao, to onaj moj Silović je, inoče, glup čovek, rekao, nadam se da će biti toliko glup da pomisli da je pametan. Što će reći da se otkači od stranaca i da krene herojski na Kosovo. Nadam se, kaže, da će biti toliko glup da pomisli da je pametan. To bi nama išlo u korist. Sve o svemu šta vam hoću reći. Jedna je stvar šta mi vidimo na terenu. Krenule su neke šiptarske jedinice tamo, ono je luk i voda. Jedan avion nalet je mogao ono da obriše sa lica zemlje. Srpske nisu, nije ni bilo potrebe. Ovo su velike svetske igre. Velike svetske igre. I ovaj naš nepomjanik u tome učestvuje, ladan znoj ga obliva od jutra do mraka, on ne može ni da spava, ko zna na čemu je. Ali, da budemo iskreni, kome bi bilo lako u takvom trenutku? Duše, krije sam što je doveo sebe u tu situaciju. Ali bilo ko drugi sada se umjesto njega tu sedne, Nije malo lak zadatak. A okružen si kompletnim idiotima. Ne znaš s kim, ko da ti da pametan savjet. Nemojte da budemo naivni, to hoću svima vam da poručim na kraju. Nemojte da budemo naivni i da se zatrčavamo na prvu loptu. Niko od nas, i sami ste svedoci, ja prvi sam maksimalni kritičar svega ovoga što se radi u ovoj zemlji.
načina na koji se živi. Ta jedna opšta kriminalizacija, to jedno srozavanje bilo čega moralnog, bacanje u blato, guranje mikrofona pod nos kompletnim idiotima koji samo smrde i zagađuju tu sredinu svojim baljezganjem. Nije nam lako nikome. A imamo još mjesec dana. A mnogo toga će se u augustu desiti. I ovo sad već postati poduga emisija. Sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živjeli.